Futbalski klub Erdoglija, koji su ugledni meštani tog regojevačkog naselja osnovali polovinom 1931. godine, uspeo je da jedno vreme bude prepoznatljiv ne samo kregojevački futbalski brend. Početak novog milenijuma bile su godine najvećeg uspeha kluba. Erdoglija se osvajanjem prvog mesta u zonskom stepenu takmičenja izborila za igranje u Srpskoj ligi. U sezoni 2001-2002 osvojala je peto mesto, ostaviši iza sebe sadašnje superligaše, novi pazar i metalac iz Gornjeg Milanovca. Posle gubitka statusa srpsko ligaša, sa dosta uspeha klub je nastavio da se takviči u zoni sve do 2009. i ne baš srećne, nametnute fuzije sa Šumadijom, a zarad spasavanja radničkog. Ona je imala uspeha i padova imala. Ona se i gasila, ustajala i padala i pa je ponovno So, uh, najveći uspjeh je imala recimo od, od 2000 kad je upala u Srpsku ligu u zapad ili Morava. Tako da Morava. Posle fuzija, u, u, pošto učinu ustupak radničkom iz Gragovica. Ona je faktički počela naglo da pada dole i po, po toga, posle toga se ju gasila. Pa se ponovno obnovila 2013-2014. Mnogobrojni problemi doprinili su da Erdogan 2013. po prvi put u svojoj bogatoj istoriji prestane sa radom. U takvičenju je nije bilo dve sezone kada je na inicijativu mladića koji su ponikli u klubu ponovo krenula sa takvičenjem, naravno od najnižeg ranga. Prošle godine, e, negde pred leto, smo mojih par drugara i ja seli i počeli da pričamo o tome kako bilo lepo da se osnojemo ponovo, da nasilje ima klub, da se vrate svi koji su kao, kroz mlađe selekcije prolazili kroz ovaj klub. I posle našeg dogovora ja sam pozvao ćelu da sednemo da se dogovorimo šta i kako i krenuli smo, kako se kaže, nije od čega da, da gradimo Erdoglju iz početka. Proslava 85. rođendana iskorišćena je da se klubna svečanosti održana u krgojevačkom lokalu Mala Avala na skroman način oduži zaslužnim članovima i prijateljima